I pozdrav dragi moji i dobrodošli u novi vlog. Juče smo stigli u Dubaj, mi smo inače išli letom iz Sofije. Nije bilo sjajno, znači put do ovde je bio katastrofa, veliki sneg, da smo stigli. I onda sada velika promjena sveukupno i avioni su izuzetno neudobni, ali to je vizer, koliko platiš, toliko bude. Tako da, to je to. Hajde vidite sada gde smo i da čujete otprilike koji su nam planovi ovde. Ukupno smo tu 7 dana, pa da vidite šta ćemo sve da obićemo i pođite sa nama kroz Dubaj. Krenuli smo u našu šetnju, 3 sata je, nažalost, ali tako je. Inače, interesantno je da mi sada idemo na plažu. Plaža je bukvalno tamo. Ali ne možemo da idemo direktno tamo, zato što ne možete da pređete ulicu baš gde želite. Moramo da idemo preko ovog mosta ovde za pešake. To je super urađen, ali tipa plaža nam je, kada bi smo išli pešak direktno preko ulice, 2 minuta, a ovako je recimo 7 minuta. Nije strašno, ali eto čisto da znate da morat ćete tako da pratite te mesta koje su napravljena za šetanje, jer je pre svega grad dosta optimizovan za automobile. Minut nije prošao, javili su mi se likovi, vidimo se na konferenciji, tako da kao da sam kod kuće, to je ekstra. Tako da idemo sada na plažu i onda posle idemo da tražimo negde da jedemo, ali prvo idemo do plaže, mada neće biti kupanje danas. Evo kako izgleda taj deo za pešake, bukvalno mini lavirint, a mi sada idemo u lift. Ovo je naravno najveće na svetu, jer u Dubaju sve mora da bude najveće na svetu. Idemo ka tamo. Pazite sad ovo. Najveći PlayStation na svetu, verovatno. Ponovo najveće nešto. Evo, tu je taj PlayStation deo i trava. Opa, visoko je. Pošto ima ovde kao amfiteatar, idemo da vidimo plažu. Evo nas, da vidimo da li je hladno. Uf, ledena voda. Ono što je dobro, što mogu da kažem, je da je nevjerojatno čisto. Gradska je plaža, besplatna je naravno i ima mnogo, mnogo ljudi, a sve je opet savršeno čisto, tako da plus. Evo nas, došli smo sada u Shake Shack da probamo. Jana je htjela da proba njihove burgere, a ja da probam što da ne. Dobili smo ovo, pa će da nas zovu. Inače, ako ste putovali bilo gde po Evropi, znate da su ovi što prodaju hranu u lancima, Burger King i svi ostali, da su te, bukvalno svaki restoran je užasno prljav, svugde po Evropi, gužva je, katastrofa je. Ovde je neverovatno čisto, stalno ide neko čisti, stalno ide neko sklanja, čisti su stolovi, sve se sklanja vrlo brzo. Tako da, jako mi se sviđa taj deo. Bilo nam je fast food hrana, dakle, ovo je koštalo nekih 30 evra, što je realno cena, ono, kao po Evropi. Ali dobro izgleda ovo meso, mogu da kažem. Idemo dalje, polako kreće zalazak sunca, čuda od zgrada. Kao što sam ih pretpostavio, postoji veza do onog tamo dela i sad ćemo lepo pešaka da idemo tamo, zato što nam je realno blizu i tamo zalazak sunca bit će ekstra. Inače, tamo je palma i može da se vide, ovi hoteli tu su iznad, tako da to su sve praktično delovi palme. A ovamo je čuveni hotel, kako se baš zove, Burj Al Arab, evo ga ovde, kao prvi sa 7 zvezdica. Idemo sada preko ovog dela za pešake, polako do vrha. Stvarno je prelep ovaj dok. I pogledi na sve strane i puno ima ovih lepih kafića sa strane, ima i za shopping, ima i za sedenje na polju, baš, baš i lepo. Evo nas ovde na kraju doka, ovde je Cezarova palata, jel te? A tamo na distanci, eno ga čuveni Atlantis. Ne znam stvarno da li je lepše noću ili preko dana, ali gledajte ovu scenu, znači tačno je mesec između ovih zgrada. Inače duva i nije baš vrućina, mogu da kažem, u duksu smo.
Evo ga i sada, ovaj točak svetli, ali ne radi, znači trenutno, iz nekog razloga, nešto, ima majstora tamo, rade nešto, ali baš je dobro. Zanimljiv kafić, zove se The Pods i bukvalno ste praktično sami u ovim malim kapsulama i onako evo, baš je romantično delo, nije loše. I onda gledate na ceo grad. Sjeli smo sad u restoran, a meni je stvarno lepo urađen, ja ću ovo, chili i neki čaj i možda čak i supu, još se razmišljam oko supe, ali ovo chili izgleda super. To su cene, pa ko hoće nek podeli i neću da vam stavim, ali ogroman meni, baš je dobro. I opet je na plaži. Evo nas, našli smo se sa našim kripto bratom Maksom i idemo u centar. Koliko je sati? 9 sati? 9.44. Evo ga piše. Idemo do centra, imamo na ovoj konferenciji kao noć su neku žurku, pa verovatno će većina ljudi da ide večeras tamo. Pa idemo tamo, pa eto da vidite malo taj deo nekog noćnog života. Ovo je baš, Iva Beach Bar se zove, to je baš onako gde ona palmica. Pa ćete da vidite kako to izgleda. Vreme nam nije sjajno, dosta duva, tako da ne znam da ćemo biti napolju, ali vrlo vjerojatno ćemo biti unutra. Ali vidjet ćete već sve. Inače, Dubai noću stvarno izgleda svetski. Evo ga, stižemo na palmu. Ovde se najbolje vidi. A čekaj, sad ćemo... Čekaj, ima posebno, imamo modove razne. A da, eto je. Eto je palmica, eto vidite odmah ide taj kafić ili šta je već, ja ne znam, prvi put sada idem konkretno na palmu. Svaka grana ti je sa privatnim vilama, ima ti security na ulazu i ne može svako ući. Da, da. Tako da to je ono fora ovoga... To je kao skupo i dalje. To je jedan od najskupljih dijelova Dubaja. To Blue Waters koje je tamo u blizini s onim najvećim kotačem na svijetu. Da, i tamo smo bili. I na drugim dijelovima tamo je Jumeirah, koja bi nije ni pristup, uopće nije dozvoljeno da ljudima koji nisu Emirati da kupe tamo real estate. Aha. Jako, jako teško kupiti real estate, moraš baš imati neku vezu. I onda naravno centar tamo oko Burj Khalife i real estate. Ono je nevjerojatno, ovo je sve fake, brate. Ispod nas je samo pesak. Tako, ovdje je pjesak. I nedaleko, tamo, vam reći dalje, prema mm-hmm. Abu Dhabiju se gradi Jebel Ali. Već dobro. Neko vrijeme, to je slično kao Palma, isto umjetno napravljeni otok. Ali, e da, ima ona velika druga palma, to, na to misliš? To je Jebel Ali, tako, velika i, druga palma. Velika, i ona nešto mi kaska, ona ne znam šta je to. Nešto kasni, ne znam gdje je zapelo, da nemam pojma. Ja znam što sam gledao neke dokumentarce da je bilo kao 2009. cela ona kriza. Aha. Sa nekretninama i ostalo i tu je stalo sve, i ona i The World, i ta druga palma. I onda sad kao poravlja se levo desno, mada je bila i korona i sve ono, znaš, tačno jedno za drugima, to su ogromni projekti koji ne trpe baš lako te tolike potrese. Da, ali ja mislim da se u Dubaju real estate raste nenormalnom brzinom, znači, baš sam danas snimao sa balkona svojeg, oko mene jedno 6 zgrada se zgradilo, oko zgrade u kojoj sam ja, znači 6 zgrada, ne vreš rovat, svugdje sve puno dizalica, mm-hmm. znači stalno se nešto gradi. Imali smo let helikopterom prije, možda mjesec dana kad sam bio. I ovoga, znači kad dođeš iznad grada, znači vidiš koliko je sve zapravo još u razvoju, koliko još ima praznog prostora, koliko je, znači samo dizalice preko cijelog grada. Tako da nema straha, gradi se. A kako je ovdje sad s parkingom na ovoj palmici? No, aha, na ovoj, recimo sad kad dođemo pre hotel će vjerojatno nam ponudi da uzmemo VIP parking. A, za pare? Naravno, za pare. Ali ovak, šta je prednost Dubaja? Većina normalnog parkinga je besplatna, jako često je parking besplatan. Ili jako, jako jeftin, tipa možda 30-40 centi za sat vremena, jel? To nema ni kod nas. Tako je, to je jeftinije nego kod nas. Naprimjer, znači kod Dubai Mall, ono, centar Dubaja, besplatan bude parking. Ali, onda iskoriste kad dođeš pred neki hotel da ti naplate parking 50 eura, 70 eura i na više, jel? Tako da. Da. Evo, završili smo, čisto vam snimim neka zanimljiva auta, mada na ovom parkingu i nema toliko zanimljivih auta, iskreno. Fora je što, evo, naše auto je zanimljivo, da.
ovako smo ga našli, pošto je ogroman parking, jedva smo našli auto, ali čuje se. Tako da idemo dalje, idemo sada da prođemo malo kroz Palmu, da se provozamo, čisto da vam prikažem i taj deo. Evo idemo sad do Palme, znači najčudnija mapa koju sam video, znači idete bukvalno u Palmu na gore. I sad ovde sa leve i desne strane su praktično ta naselja, jel tako? Tako je, to su frontovi. Da, i tu je ono skupo i zatvoreno i ne može tako da uđe i sve ostalo. I generalno nekretnine su ovde najskuplje, a sve kod ima ono drugo mesto gde samo tipa Arapi smeju da kupuju. Tako je, to je na Džumeira, dijelo Džumeira. Jako teško dobiti nekoga ko će ti htjeti prodati tamo tebi kao Evropljanu ili strancu, odnosno takozvanom ekspatu nekretninu. Više se čuvaju za sebe i za svoje lokalce. I fun fact da je u Dubaju sve skupa samo 11% lokalaca. Da. Tako da ono, preko 80% ljudi koji su uopće, koji su zapravo stranci. Jel? I evo nam ga Atlantis, to je kao sada stariji Atlantis, Atlantis 1 se sada zove. Šta smo rekli, gore predsjednički apartman. Oko 100.000 dolara noć. Da, 100.000 dolara za jedno večer. Ovisi o sezoni, naravno. Da, malo je mnogo, neće to. Idemo dalje. E sad, posle njega sad ide Atlantis 2. E sad on je kao najskuplji plajner, jel tu? I izgleda onako kao malo modernije, mada je vrlo sličan koliko vidimo oko spolja. Da, gledaj koliko kockice. Ali on se, vidi se jako lepo s one strane gde je onaj krug i onaj točak, kako se zove već. Blue Waters. Da, Blue Waters, tamo je baš lepo. Ali se, ceo ovaj deo se baš dobro vidio odatle. I evo sada na mapi gde smo. Mi smo inače i gledali ovde smeštaj. Bio je neki hotel sa nekom akcijom gde stvarno nije bilo skupo za dve noći. Još na tamo, ovde negde je bilo. Mislim je 300 evra bilo veče. Jeste to skupo, ali za ovu lokaciju i nije toliko. Ali smo odustali zato što je sve daleko, u Marini je sve ispred i onda mislim odavde do ovamo 20 minuta je skoro kad je ono, kad su ono gužva i sve. Što je sve, brate, znači, totalno sve je velika. Ti si znao da je na Blue Waters onaj taj najveći kotač, ne radi? Pa znam, vidim da ne radi, ne znam zašto ne radi. Zato što je toliko veliki i kad se on upali kad on radi, proizvodi takve vibracije. Aha. Da cijeli Blue Waters koji je isto umetan na kojem otok tone. E. I onda su ga morali ugasiti dok ne rađu neko rješenje za to. Pa video sam da nije radio, jel? Šta li rade, vero? Pa na vziju, nešto ne znam. Ja sam čuli izvutro na arapski stil. Aha. Kasno, malo dva ujutro, ali evo videli ste i ovaj hotel. On je bukvalno na kraju. Znači, evo ovde. Bukvalno smo na ovoj ivici. Ali interesantno je da ovde je prikazano kao da je ovo odvojeno, u stvari nije. A bio je most. A, da. Probat ćemo nešto da snimimo, ali evo vidite, talasi kako biju. To je sad taj ceo zid koji kao štiti sve ovo. Kažem nešto, uzeli smo upravo S23 ultra za Janu pre svega da može da edituje klipove bolje. Ja ovo ne znam da spakam, ali nije bitno. I tako da... Eto, dobili smo i slušalice, i sve što treba, i punjač u 45 W, što se inače ne dobija, tako da, full. Novi dan je, danas idemo na Burj Khalifu, penjemo se gore, imamo ljude ovde tako da smo uspeli čak i popust na karte da nabavimo, što je super. Inače, juče smo bili do prodavnice i uzeli smo ovaj telefon, Ultra. Zašto? Pre svega zbog posla, zbog editovanja i tako dalje. Moja žena koja inače sada radi kao editor ovde, jel te, ona edituje na S22, međutim secka jer ima onaj Exynos chip. Ovde imamo Snapdragon, tako da bi to trebalo da bude super. Takođe, ovde je cena skoro ista kao kod nas, mislim, zavisi da kupujete manje više iste ako gledate na oglasima, ali dobijate slušalice, možda se prodaju, i plus 45 W original Samsung punjač, tako da sve ukupno isplativije je. I plus, naravno, imamo klipove i tako dalje. Ono što je zanimljivo je, taman, dok smo ovde, testirat ćemo kameru, ovde ima svašta da se slika, da se snimi, mada imamo samo još danas, tako da
bit će brzi testi sutra preko dana, tako da to je taj deo. Inače, danas smo na novoj lokaciji, treća lokacija ovde. Ovo je neki deo Intercity, ovo hotel, kao novije, još se ovde gradi, kao što vidite, dosta podsjeća na Beograd na vodi, iskreno. Dakle, nije sve ovde završeno, pravi se ovo šetalište, oko nas su sve gradilišta, eno, čak i gore vidite kranove, ali iza nas puno, puno se gradi, tako da bit će ovo jedan zanimljiv deo kada se sve ovo bude razvilo. Vidite da ovde pravi ovaj neki mol, tako da bit će ovo dobra lokacija. Inače, do Burj Khalife nam je oko 20 minuta Uberom. Evo nas, stigli smo u Dubai Mall, tu nas je ostavio Uber i sada gledamo ovo čudo generalno, izgleda neverovatno. Dosta je sve high-end, od bukvalno podova, od svega. Naravno, high-end brendovi i sve to, to nas trenutno apsolutno ne zanima. Tako da prošetat ćemo tu sada. Idemo da nađemo jednu menjačnicu, da zamenimo malo para, čisto da platimo sve ono što treba platiti, da se penjemo u zgradi. Ćemo sada to da probamo da pronađemo ovde. Tu je Apple Store. Sad ćemo mi da siđemo dole, da se prošetamo. Inače, Apple Store je, kao što vidite, na dva sprata, ima ovaj gornji. I sve ono klasika, sedi se, testiraju se uređaje i tako dalje. Tako da idemo da vidimo. Inače, osvetljenje je na drugom nivou i onda malo flikeruje, ali eto, čisto da vidite kako su ga napravili nekako u prirodi. Tako da idemo tamo da vidimo s polja. Evo na što gleda Apple Store, dakle stvarno je fenomenalno. Eno nam je tamo Burj Khalifa, tako da mi tamo treba da idemo, ali stvarno fenomenalno. I vidite ovde kako ima drveće i sve ovo, stvarno izgleda fenomenalno. Nastavljamo našu šetnju, inače, ako se malo izgubim u pričanju, snimam i za TikTok i za Shorts i snimam sa S23 isto jednu kao mini reportažu da se vidi kako je tamo kamera, tako da i to ćete imati prilike da vidite, ali ovo mesto je stvarno čudo. Idemo dalje. Evo nas, tražimo ulaz. Kaže, levo, iz mola se ulazi očigledno, idemo tamo. Ušli smo, uzeli smo karte, sve je spremno i sada idemo ka vrhu, odnosno prvo idemo ka liftovima, da nas rasporede i onda idemo gore. Evo sad, dok idete ovamo, stoje sve ove slike i tako dalje, istorija Burj Khalife, kada se krenuo, kako se gradilo, prosto nevjerovatno 2006. još to nije ni bilo ni sagrađeno, tek 2010. je završeno, mislim, tek pod navodnicima, ali ovde su zanimljive slike iz istorijata. Tako da, ovaj put do lifta, koji inače nije toliko kratak, 6-7 minuta se hoda, ali je vrlo zanimljiv jer imate sve ovo da vidite. Evo, najviša građevina na planeti. Evo nas, stiže lift, čekamo lift, idemo na 124. I ovdje piše sve. Evo, pokušavam da vam snimim nešto, ali je teško jer smo svi u liftu, ima nas mnogo. Ali da, treba minut da dođe do 124. sprata. Uši su nam svima zapušene već, jer to je ogromna promjena pritiska. Ali, evo vidite sve u ekranima i baš izgleda cool. 80, 90, evo polako počinje da koči i polako smo tu. Evo čak i gore, animirano, jako cool. Baš je dobro, celo iskustvo je jako zanimljivo. Evo nas gore, sreća, danas je baš onako vedar dan, sve ukupno kako zna da bude, što kao što vidite, oko nas je sve pustinja, tako da baš se dobro vidio da ste. I dosta je hladnije
nego dole. Evo nas, gledamo na praktično sever Dubaja. Ovde, tamo je onaj dok, ali ne vidi se najlepši deo, a to je marina, ali dobro. I ovo nije loš. Da, evo je ova jako poznata zgrada, ovde što ima ovaj bazen, bukvalno ovde na ovom delu koji spaja dve zgrade, fenomenalno. Sada smo na 125. spratu, ovde nemate ono napolju, tako da unutra ste, ali sad ćemo da idemo okolo da vidimo šta se sve vidi. E sada, ono, ako vidite tamo, kao mali brežuljci peska, to je u stvari The World, onaj koji je trebalo da se napravi da su različita kao ostrovom obliku sveta, ali kao što vidite nije baš završeno do kraja, tako da to je, na tome se radi, a sa leve strane je Palma. E sad, onaj tamo deo, to je Dubai Marina i tamo je Palma i sve ostalo, to je po meni najlepši deo grada. Vidi se i ovaj najpoznatiji hotel sa 7 zvezdica, tu je. Tako da, onako, ali dosta to daleko i baš se slabo vidi, ima puno oblaka i peska generalno u vazduhu. Vidite, sad odavde se super vidi fontana i ovaj deo dole gde je Dubai Mall i sve ostalo. To je stvarno prelepo, a mol je ogroman, ogroman. Ali ovaj deo oko fontane je stvarno jako, jako lep. A onda u nastavku ništa. Jako fascinantno mesto. Vratili smo se u mol i sad ovde imate ovaj akvarijum. Ima tu deo koji je besplatan, gde se šetate. Bukvalno svako može ovde da priđe da vidi. A naravno imate onaj deo gde baš se ide unutra da se gleda i stvarno će verovatno koliko su blizu ove ribe, jajkove i svačega je stvarno je sjajno. Evo, ajko. Evo kako izgleda kada treba da počne show sa fontanom. Dakle, ušlo je brdo ljudi, svi izlaze zato što otprilike počinje u 6 i ludilo je. Idemo, samo što nije da nađemo neko mesto da blize da malo bolje vidimo. Ali tu će biti, evo je. Evo ga, celo ono je bukvalno Apple Store gde smo bili malo pre. Sve se vidi, a mi smo seli da popijemo jednu tradicionalnu kafu. Stigla nam je kafica, vrlo zanimljiva, ovo je tradicionalna kafa i ima neki dodatni začin i miriše na nešto i ja ne mogu da se setim šta je čovek rekao, ali neki od vas sigurno znaju, tako da napišite dole slobodno, ali jako lepa, prijatna kafica. Dolaze ovim tradicionalnim džezvama i gledamo na Burj Khalifu i sve to jako, jako sjajno. Cena kafe 25 dirhama, to je mnogo realno ovde, oko nekih 7 evra, tako da nije malo, je li 7? 6,25. 6,25 evra, tačno. A bili smo malo pre u Burger Kingu i jeli smo tamo jer ono najbrže, najlakše i cena je bila 15 evra za mene i za Janu i dobili smo preko sladoled, a uzeli smo dva obroka koje su prilično obilna, tako da ne mora nešto mnogo da se troši, to nam je jeftinije bilo nego u Bugarskoj, tako da može da se uštedi ko želi i ko šta voli, naravno. A ovaj show, kao što smo rekli, ide na pola sata i svaki put je drugačija muzika, drugačije ovaj light show po Burj Khalifi. I stvarno je jako zanimljivo, bukvalno sedite ovde da prođete sve verzije koje se dešavaju. Evo nas, ovaj mall ima i vodopad, ovo je najpoznatiji kao najveći vodopad veštački u zatvorenom prostoru. Tako da, naravno da je ovde sve naj, pa je tako i ovaj vodopad najveći.
eto išto malo gledamo i noćnu, noćnu predstavu. Evo ovde smo ispred Burža, stvarno prelepu izgleda zgrada, masivno, moderno, mnogo ljudi sada ima, bukvalno u nekim delovima teško da se zaobiđu ljudi, a opet trenutno nije sezona sezona, jeste ovo vreme da kažem kada ima malo više turista, ali nije baš sezona, tako da ne mogu da zamislim kada je sezona, mislim da je ovo sad bolji trenutak da se dođe. Evo, čekamo Uber, ovde je malo ozbiljniji vozni park, mada ovo su opet uglavnom taksisti i uglavnom su, imaju ozbiljna vozila. Ovo ovde deo stvarno izgleda prelepo. Bukvalno ako tradicionalno oaza u pustinji. Međutim, ono što mi smeta malo je što je dosta komercijalizovano. Onda bukvalno ne znate gde možete da se šetate, jer je, sve su kafići i ne znate šta je čije i gde može da se stane i gde ne. Naprimjer, neki putevi su blokirani, ne može da se prođe jer su delovi, naprimjer, nekih hotela, neki drugi putevi nisu i tako dalje. Tako da ima tu malo snalaženja, pogotovo ako ste prvi put ovde kao što smo mi. Za našu braću imamo ovde i grčki, tako da, ko želi giros ima ga i u Dubaju. Dobar dan, nisam srećan, treba mi klinika za sreću. Da, i to imaju. Inače, to je vrlo popularno. Imaju neko ministarstvo za to i svašta, baš pokušavaju da brinu o sreći građana. Zvuči čudno. Ovde je inače jedan voljeni park, meni se jako ide, ja to mnogo volim. Ali nemamo, nažalost, vremena. Idemo do javne plaže. Ukupno ćemo od onog mesta gde smo bili hodati 20-25 minuta. Što je okej, nije strašno, imamo pešački, što nije uvek slučaj. Ali eto, idemo do plaže, možda nađemo tamo nešto da jedemo. Onda nazad. I evo, stigli smo konačno do plaže. Tamo su, naravno, čuveni hoteli. Ovde je plaža, ovo je javna plaža, dostupna svima. Ono na što se obično naši turisti žale je da nemate ništa od ovih, od ovog nekog sadržaja, u smislu nema nekih kafića pa da oni iznesu ležarke i slično. Dakle, ovako je, donesete svoje i manje više to je to. Ovde su vam neka osnovna pravila. Idemo dalje, odustali smo od druge plaže jer je bukvalno je samo plaža, ja sam u farmericama, mnogo je vruće, idemo nazad u marinu. Za sada, po meni jedno od najboljih mesta ovde. Idemo jer tamo imamo sve i da popijemo kafu i da jedemo i sve ostalo pre puta što treba da se završimo.